Ja ću samo zbog... Šalim, nemojte da zamerite, kod mene sve opušteno. Ja ću da ostim pobedu. Nadice, čestitamo na pobedi. Šta znači ti na pobedi? Možete da srećom. 5 minuta slavlja. Ti me nikad nisi prozvao u zadruži, neću s tobom da razgovaram. Jeste očekivali ovo večeras? Pa nisam, zaista nisam očekivala, evo ja ću ovako da držim, to je stvarno simbolika. Eto negde, nešto mi Bog dati u životu, nije sve u ovome jeste, recimo, ovo jedinici da je pobjeda, to u tome jeste, u ovome nije sve u životu. Ali eto, ja zaista nisam očekivala, da vam kažem iskreno, zaista mi je drago za Milicu Kemenc, jer ona je dete koje zati svim njenu životnu priču, evo, nagradio je i nju Bog, zaista, baš mi je drago. A sad nisam očekivala ovu pobedu s obzirom da znate svi da sam ja jedan od najstarijih učesnika tamo bila i da od Osimiće i da je trebalo se boriti sa mladim ljudima i trebalo je izdržati taj stav i ono kada oni kažu je sad šuti, je sad sedi, je sad ova, ja kažem pa neću i ustanem i tako neke stavove sam branila, nešto sam rekla. Možda i pogrešno, nadam se da nije sve bilo, evo vidim da je ovo rezultat mog tamo bitisanja. Ušla sam, eto, kao jedna žena iz naroda, radnica što ja kažem, oni su se uvijek bunili, verovatno zato što retko tamo koji ima koji radni staž i koji dan radnog staža, ali eto, ja sam ušla ničim pripremljena. Ako vam kažem da moja ćerka nijednu reč nije rekla kako treba da se ponašam, ja sam ponašala prirodno, tako kako jesam, evo vidite i sami, ja to više vam malo volim da se šalim i previše pričam, jel tako? Nadice, sad kad je sve gotovo, što je bilo najteže da podnesete od početka do kraja sada? Ja sam često spominjala da mi je najteži period bio i to je najemotivniji period koji mi je trajao jedno 2 mjeseca zato što mi je majka ostala kod kuće za koju sam jako vezana, to svi znaju, svi su mi se smijali na tome, ali ja, mene nije sramota da sa svojih 60 godina sam vrlo vezana za svoju majku, što je normalno, jer ona je ipak u dubokoj starosti, vrlo je pokretna, vrlo je snalažljiva, vrlo je dobra i najbolja majka na svetu i sve, i onda mi je bilo to najteže da podnesem to prilagođavanje. Inače, što se tiče ovakvog bitisanja, ja bi ostalo još 2 mjeseca. Fizičko, psihičko, meni to ništa ne znam. Kako planirate potrošiti novac? Koliko smo zbolele Nenadove uvrede koje izrekao vama, kim? Ja sam malo to zanemarila, s tim što sam imala cilj da nekako dođem do njegove svesti, do razuma, da ga na neki način urazumim. Međutim, ja sam zanemarila to, ja kad me vređaju, ja to ne želim ni da slušam, jer ako bi počela da slušam, onda zaista pomislim da ja nisam zaslužila da bilo ko mene uvredi, jer ja ne koristim nikad, mislim da ne koristim, ne znam da ste čuli neku moju ružnu reč, da ja nekome nešto tu opsujem. Bolele su me, ali se zanemarila, samo da bi on došao sebi, da bi on malo bolje razmislio. Eto, na kraju, postali smo, što kažu deca, ja sam to sve oprostila, naravno, ne želim o tome da razmišljam. A kako komentarišete večerašnje pomirenje Kariša? A, ne znam za to, iznenađenje. Bili ste u studiju, pred kamerama? O, odlično, baš mi je drago. Želim mu svu sreću, ironično sam. Glasam za ljubav, ironično sam. Sve je to lepo, opet sam ironično. Čemu planirate da potrošite pare? Pare, gde da potrošim? Da. Pa da vam kažem, ovo opet... Kija će uzeti. Da, boravak u zadruzi je posvećen mom detetu. To sam otkrila nešto u zadruzi, ne znam da li ona zna do kraja, ali ovo zaista sam posvetila njoj. Sad ću biti totalno najiskrenija. Ja ceo život radim da bi imali neki komoditet, to znači da bi imali hleb i namaz, neki autić, benzin i tako dalje, znate sami kako u Srbiji, ali nikad u životu nisam imala onako da dam nešto iz moje ruke, neki novac mom detetu. Eto. Eto, to će biti ovo. Znači ovo je pobjeda za Kiju. Da, jest. Nikad, ono kad majka poželi nešto, tečno, uvek sam žela nekada, nikad nisam mogla ono da, to što kažu deca ili neko ušteka, uštedi neki novac, kao čega, od čipsa, od ne znam, od patika, nisam nikad mogla da skupim neki novac pa da kažem, ovo od majke. Tako da sam, da će ovo biti za nju. A
da li je veća trema večeras ili u prvoj sezoni kada ste Kiju dočekali na ovoj sceni? Sad mi ovo nekako, ovo mi je neki šok, zato što zaista nisam ni očekivala, ja se sad šalim šta je, čudno je što sam pobedila, ne može kruška da rodi jabuku. Sad mi je veća trema bila, nije mi bila trema kad su prozivali za drugare, izbacivali tako, nego evo ova sada euforija. Tek kad sam vidjela vas, tek kad sam vidjela ovo sve, tek onda vidim dokle je sve to došlo i šta to sve znači. A u prvoj zadruzi u jedinici, ono je bilo zaista, ono je bio šok, znate sami, za našu porodicu, zbog tog čina. To je bio šok emotivni, naravno, mom detetu, to ne može da bude samo mom detetu, to povlači i mene, i moju majku, i moje najbliže rođake, tako da u onom momentu kad je Kija pobeđivala i kad se sve to dešavalo, ja sam samo želela da moje dete izaće živo i zdravo, ja nisam bila svesna ničega, ja sam bila na onoj tribini, svi su izlazili, vikali Kija, Kija, od podrške sam došla ja i moja bliža rođaka, nas dve. Ja sam samo želim da zagrijem i da vidim da li je dobro da žive i zdravo. A koliko su uzbolili uvrede na njen račun tokom ove sezone? Od uvreda sam se najviše iznervirala kada je Marija Pulić rekla za moje dete da se priča, da ne pričam šta je rekla, to znate svi nije ni, ja mislim da nije ni lepo da ponavljam njene reči, ona je majka tri ćerke, da udara na moralnog deteta, ali vi znate i svi da žene koje imaju uspeha, posebno negdje na javnoj sceni, da se tu uvek kaže da neko to je iza leđa, da neko to gura, da nikad ženama uspeh neće da kažu uspešna je zato što je kvalitetna, nego uvek stoji neko iza nje i zbog toga su me vređale reči kad kaže neko za Kiju, neko je tamo bio sa njom, neko je tamo, onda nađu zastareli slučaj pre 4 godine i to mi isto bilo smiješno, ali ajde. Bolelo me najviše kad ponižavaju uspeh žena koje su lepe, koje su uspešne, koje imaju svoj stav, svoj karakter. Zašto bi neko morao da stoji uvek iza uspešne žene? Uvek ponižavaju taj uspeh. To me najviše boli. Uvek neko ima da kaže kako je neko iza nje, kako ima. Uostalom, ja sam saznala da u stanu u kojem ja živim 46 godine nisam ja vlasnik, nego mi je neko kupio stan koji ona ima svoj, nije ni ona vlasnica. No, opet je neko kupio. Ne znam da su spominjane političara. A kažite mi... To je sve. Ako može na pitanje, izvolite, molim vas, kockar. Recite mi, jeste oduševljeni i šta ćete prvo uraditi kada dođete sada u stan na zemlju? Pa prvo ću tebe poljubiti. Dobro. A kažite mi, rekli ste da ćete otvoriti neki restoran, hoće li se to sad možda ostvariti taman sa ćerkom zajedno? Pa sam svako konobara da otvori restoran i da ima nešto, ono kad kažem svaki konobar kaže da imam 4 stola i nekoliko stolica i tako dalje. Ja nisam nešto pristalica toga, ja volim restoran Kamel, ja sam način da radim Kamel, bit ću ponovo konobarica, dočekivat ću goste i reći dobar dan, izvolite, sto broj 1 je spreman za vas, sto broj 2 i tako dalje. Tako da će ja ostati u kameru. A da li mislite da ste svojom pobedom možda pomogli da se razbiju predrasude koje u našem društvu postoji prema 50 plus ljudima, odnosno starim ljudima? Pa ja izgledam 50 plus. Izgledam 70 plus. Pa baš zato, ne izgledate mnogo mlađi i zato razbijete na neki način predrasude. Pa ja mogu da razbijem predrasude za 50 plus kad pogledate ove zadrugare koji su učestvovali sa mnom i koji su tako brzo spavali da bi ustali opet legli i koji su na ovim žurkama tako se smarali i sve mi je bilo smor i one igrice i zadrugovizija i mesto da uživaju u tome i da uživaju onoj lepoti šta su i ljudi napravili i kako su napravili onaj bazen i sav eksterijer napolje i interijer. Oni su tako mračni, a ja sam toliko bila pozitivna i toliko mi je bilo sve lepo i toliko sam cenila sve to, a oni, ono što kažu, smoreni do bola, smoreni i sve im je bez veze i sve im je tako, tako da sam ja razbila predrasude i svako ko želi da se pojavi u zadrugu 50 plus, nek se pojavila.
A je bilo neki trenutak kad ste pomislili, da kažete, zapravo da ste se pokajali što ste ušli? Pa, malo pre sam počela, ne znam da li sam završila, dobro, moja sam uzbuđena, pa ne znam da li sam završila. Ovaj, na početku mi je bilo jako teško, ovaj, zbog majke, i to sam se malo na neki način pokajala. Mislim da je bila situacija unutra neka, pa da ste rekli, je, zašto sam prosto pristala. Šta da ja imam se pokajala, bez čega da se pokajam. Što sam rekla neku surovu istinu ili što sam... na primjer, osuđivali su me često kako ja njih nekad nešto vrećam, kako ja nešto njima kažem. I oco, veruj mi, ja kad nešto kažem njima, ja ponovim reči njihovih partnera prema partnerki ili partnerka prema partneru, oni se posle pomire, a ja njima kad ponovim te iste reči, e, onda je njima to strašno. Onda ja sam surova, ja njih vređam, ja sve... Ja ne znam da li sam nekog, evo, vi objavite da li sam ja nekog nešto opsovala ili nisam, ja bar mislim da nisam. Na šta mislite, koga najviše boli vaša pobeda večeras? Kiju. Pa njima, sve. Njima. Ja sam njima često prkosila, ja ustranim i kažem ovako, ja ću da pobedim. Večeras nek noće zgori Balkan, nek laju svi. Nadice, hoćeš li u sljedeći sezonu ući kao Gordana da brineš? Da pregledam to sve. Ja, Gordana je neprikosnovena, zaista. Gordana je jedna vredna žena, zaista i stvarno. I ona to zna sa njima i da viče i sve. Meni više doslovno da ja vičem na njih. Ovaj, mislim da neću, ovaj, vratit ću se u kamen da radim to u restoranu gdje sam ja povela 30 godina, jedina žena i želim tamo da ostane. Nadice, i evo za kraj samo da vam kažem, i mnogi samo da vam kažem, aha. Rekla je Kija da davim. Evo, ne. Samo da vam kažem na... I dalim se. Da te uslikam jedno. Dobro, ovako. Kad zaveš, dobro. Na društvenim mrežama su se našli, pogotovo na Twitteru, da je sad na redu da sljedeće sezone pobedi Anabela, pošto je Kija, Vi, Luna i sljedeća sezona Anabela i to je to, da bude 1-1. Pa gledajte, ja uvek kažem, ovaj... Kruška ne može da ima jabuku, to je jasno. Tako da sam ja sigurna za moje dete, a za ostalo ne znam, zaista. Hvala. Radice, hoćeš li se zaljubiti možda? Kako da ne, gde je Kobra, malo pre bio to. Jesi spremna, sad si sve ostvarila u životu, si spremna za ljubav? Ja sam jednom volela, što kažem, pregorela. I, ali možete i dalje da volite. To je rezultat. Srce je veliko. Ljubavi. Voli svoju ćerku. Volim, da, ja sam se tu posvetila njoj. Ovaj, dobro, ja ću ići samo kroz Beograd, pa tu priđe, valjda će mi neko prići, znači mi niko ne prilazi ni u Vrnjačkoj banji kad ovim sama. Jel otvaramo konkurs ili? Znači, napravit ćemo anketu mi već sutra. Sve to da napišete da sam ironično to kad nešto kažem. Ne, ne, neću da poverim vama, sad ćeš da vidiš, sad ćeš da vidiš, sad ćeš da vidiš kako ono funkcioniš. Dobro, vi radite svoj posao kako vi uradite, vi napišete kako vi napišete, meni je to nebitno. Meni je sigurno moj renome i neku karijeru, sigurno nećete pokvariti vašom pričom ako nešto iskoristite. Hvala, Nadice.